Simče, brate, jesi čuo za sinoćnu tragediju kod Malerovića? Ajde, Drakče, pa šta se desilo? Našao Malerović je ženu sa ljubavnikom u krevetu, znači, brate, ubio ih oboje. Zapalio kuću, pa ubio i sebe. Uf, moglo je biti gore, znaš. E, brate, jesi normalan, pa šta je to, brate, moglo biti gore? Moglo je. Da je naišao preksinoć, ja bih bio mrtav. Letela prva žena na mesec. Houstone, imamo problem! Izvinite, koleginica, što ste čekali. Šta je bilo? Pa gde ste dosad? Ma nema veze, ništa. Recite nam, šta je problem? Ma ništa. Koleginice, molim vas, recite šta je problem? Ma nema veze. Recite nam, šta je problem? Znaš ti dobro šta je problem? Da li znate zašto postoje advokati? Postoje da se ljudi ne bi svađali za džabe. Dobro, mili, gde si bio? Sad je 7 izjutro. Bilo momačko večer kod pere, pa sam otišao malo. Mora da si navatao neku žensku, pa si je peglao celu noć. Ma jok, šta ti je, odakle ti to je? Jaoj, nemoj mene da farbaš, kao da ja nikad nisam bila na momačkoj večeri. Ako ti je žena pobegla sa komšijom, ne očajavaj, jer sad si ti komšija. Hajmo, Fatu, jednom na nudističku plažu da se opuštamo. Ma ja? Pa što nećeš, bit će nam super. Ma neću, pa da poslije svi pričaju da sam se udala zbog para. Dragi, čini mi se da se karburator napunio vodom. Pa dobro, ženska glavo, znaš li ti uopšte šta je i gde se nalazi karburator? Pa znam, dragi, u autu. A gde je auto? Pa u jezeru. Kakav je vic juče ispričala tvoja žena Fata, jo! Čekaj, pa otkud moja žena sa tobom? Pa nije mi rekla. Ma u tobu se volam, slučajno smo se sreli, a kad mi ispričala vic, umal nisam pao s kreveta od smijeha. Na izlasku iz banke, pljačkaš upita jednog svedoka. Jesi li me video? Pa, jesam. Potom dolazi do drugog pa ga isto upita. Jesi li me video? Ja nisam, ali moja punica jeste. Dolazi sin kući pijan, a majka ga pita. Sine, da ti držim lavor dok povratiš. Joj, mama, pusti lavor.
drži sobu. Šta mama Plavuša kaže kćerki Plavuši pre izlaska? Ćerko, ako nisi u krevetu do 22 časa, vrati se kući. I poslednje pitanje, cigo za milion dolara, dakle... Ko vlada Bosnom i Hercegovinom? A kume, pa to je bar lako Saudici, kume. Čekajte, čekajte, cigo, polako razmislite kakvi Saudici sad. Pa oni, kume, Saudici što se voze Saudi. Nisam ja papučar ako nekad ženi pomognem da opere sudove. I ona meni nekad pomogne da opeglam veš. Kurubaru! Fata, ja obilježavamo 25 godina braka. Hoćete nam preporučiti neko dobro vino? Pa može. Prvo mi recite, jel hoćete da slavite ili da zaboravite? Kaže žena mužu. Vi muškarci mislite samo na seks. Mi žene želimo malo pažnje. A na to će muž. Pažnja, pažnja, bit će seksa. Taman kad je deda napravio profil na Facebooku, Sveti Petar ga dodao za prijatelja.